Sandra Subotić je sinoć imala, kako je rekla, napad panike, jer joj se po njenim rečima zagnojio rez. Podsjetimo, Subotićeva je pred ulazak u zatrugu rekla da je imala operaciju nosa i grudi, te se sad to iskomplikovalo. Ona je sinoć na početku emisije Pitanja novinara pokušala da se obrati produkciji, ali kako nije bilo u kadru, tačnije kamera je snimila prozvanu Viktoriju Mitrović, tako niko nije mogao da je čuje, jer joj je bubica bila utišana. Ja bih pre svega zamolila produkciju da me izvede na razgovor. Imam napade panike, zagnojio mi se rez, rekla je Sandra, ali je niko nije čuo jer je novinarka prozvala Viktoriju, te je Sandra opet pokušala, ali neuspešno. Potom je usledio haos jer je Subotićeva mislila da je produkcija ignoriše, pa je pokušala da pobjegne iz zadruge, ali s obzirom da se posle pojavila u emisiji i rekla da je sve u redu, te da je njen problem rešen, sigurni smo da joj je ukazana pomoć.